brzo izvaditi mobitel, nazvat, tražiti pomoć. Da bi vi došli od ovog pokreta, 1, 2, 3, da bi se to onda pretvorilo u ovo, vi morate to 2000 puta uraditi. Koje je najbolje oružje za samoobranu? Ono koje je pri ruci. Sorry. Znači s mobitelom, kao brid, isto kao brid ruke, samo još više boli. Ili nešto izmaknut se, vrat, nos. Ljudi i u torbici mi ili nešto, i sad je ovo situacija, izmaknut i iz blizine. Te, tako, toga iza. Si dobro? Ona je instruktorica, crni pojas, ona je super žena. Česna. Arigato gozaimasu.